Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama, Beogradski sindikat. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada naša ptičica, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobroveče svima, dobrodošli. Ćao, čao. Ćao, čao. Vidi se da se bliži kraj sezone, svi su sve veseliji i veseliji. Da, ako se ne varam, ako sam dobro izbrojao, još 4 epizode večeri s Ivanom Ivanovićem do kraja sezone, tako? Pa ne, ne računamo ovo večeras. Ovo je već gotovo. Okej? Okay? Ovde su ljudi došli, seli, čekaju Survivor, moja samo da budem dovoljno kratak. Da. Dok Survivor ne počne, prema tome nema... Što bi rekli Amerikanci, no brainer, brate. Posao izmišljen za tebe, razumiješ? Da krenemo od sporta, može? Opet imamo novog gitarista, čao. Izvini, članovi benda se toliko menjaju, sam prestao gledam u benda, brate. Ne, dobro, da, da, nego, znaš, on uvijek ima nekog nov, znaš, i onda ja ništa, pogledam Anu i to je to, znaš. Ana se jedina ne menja. Ona je lepa i mlada svih ovih 17 godina koliko radi, znaš kao. Imala je samo 30 godina kada smo pre 17 godina počeli da radimo. Dobro. Veliki naslov, sukob navijača i policije u Zagrebu. Prosto da ne zna čovek za koga da navija. Da. Roland Garros zabranio Nadalov ritual. Znači, nisu više s njim na prsu dupe, a? Okej. Nikola Jokić na jednoj trci konja zaradi 29.600 dinara. Prošle nedelje mu je konj pobedio i sad ima 260 miliona dolara i 29.600 dinara. Ostanite sa nama i posle reklama imamo super goste večeras, odličnu epizodu. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar, nećete verovati, peva nikad mlađa i nikad lepša Ana Štajdohar. Ostanite sa nama. 23 godine postoji sindikat. To je znači više sad od pola mog života. Posle ljudi pitaju kao kako ste spojili nespojivo. Znači, vrate, da je bilo nespojivo, ne bismo mogli da ih spojimo. Da ste imali u Berlinu neki koncert koji je prekinut zbog dojave bombi. Kako nas je snimio da smo Srbi. U Majamiju da je Adriana Lima bila u prvom redu. Jeste. Mogu ti reći da je bila jako vesela. Dosta je osvešćena religija u vašim pesmama. A uglavnom nas ukalupljuju neki ljudi koji nisu baš slušali našu muziku. Ne, pitam nešto kao budista, osvedočeni. Budizam, otkud to i kako se osjećaš? Ne delim njegove religiozne shvatanje. Kopka me strašno, vidim da je neka poruka za našu firmu. Pokazat ću ti poruku. Šta bismo mi Srbi mogli da uradimo kako bismo bili manje podeljeni? Da se pođe od toga da su sve to neki dobri ljudi, samo malo drugačije razmišljaju. Kad sam između ostalog i na ovoj emisiji čuo da sam dobar sa SNS-u. Ja sam zvao. Bukvalno neće doći. Pozivam u sve ljude iz SNS-a da dođu kod Ivana Ivanovića. Teški smo kod crna zemlja. Ja mislim da mora da počne se razgovara da to saznamo. Konobari uvek radili za udbu. Koji je moj prvi posao bio? Ne. Konobar.
Cause I'm free to do what I want and your time. Dobro, nastavimo dalje. Vidim da je otoplilo, 30 i nešto stepeni. Za nas koji pijemo tablete za pritisak, to je znak da smanjimo dozu. Je li tako? Ja to nisam znao u početku i onda sam ono kao nije mi dobro i onda vidim izmerim pritisak što mi je super. On kaže ne loži se, budalo, leti je to. Smanji tabletu na pola i pritisak će se vratiti do poklopca kako i treba da bude. Ali ono što ne znamo, to je kako će nam biti leto, da li će biti dovoljno toplo, da li ćemo moći na more, da li ćemo se zaljubiti, da li ćemo naći posao, da li ćemo izgubiti posao. A na sve to može da vam odgovori horoskop. Horoskop. Devica. Posao. I dalje verujete da je moguće krenuti na posao u 9:30 i stići pre 9:00. Zdravlje. Otkako ste na dijeti, niste jeli burek. Od jutros. Ljubav. Imate osjećaj da vaša devojka izbegava da provodi vreme sa vama, još otkako se preselila kod nekog čoveka i rodila mu dvoje dece. Vaga. Posao. Dok taksirate, naličete na mnogo zanimljivih ljudi, otkako gledate u telefon dok vozite. Zdravlje. Od vežbi najčešće radite mrtvo dizanje iz kreveta. Ljubav. Supruga vam zamera da niste spontani, tako da ste već sve organizovali da joj dokažete da greši. Da. Porno music. Patrijarh Porfirije kaže, život ima smisla samo ako je večan, ali to za sada zna jedino sloboda usisivač. Novosađane opet terorišu vrane. Jebiga, želeli su konje vrane po livadi razigrane. Šta sada radimo? Što vam je, što vam je? Vazduh koji izdišemo otkriva da li smo seksualno uzbuđeni. Naročito ako izdišemo nekome slušalicu. A evo za policiju jedan savjet, to mogu samo mladi da rade. Jer mator čovjek ako 10 puta uradi... U novinama piše majmunske boginje sve bliže Srbiji. Ali što bi Perišić rekao, preležali smo ovčije, pa ćemo i ovo, brate, što? Molim, lepo. Crni dim se nadvio nad studentskim gradom. Znači, još nije izabran student prodekan. Jedna vrlo zanimljiva vest i važna, od pepela ljubimca. Uskoro ćete moći da napravite nakit, što je fenomenalna vest za sve ljubitelje Alfa Romeo. Ovde na Vidikovcu se otvara tržni centar, zapravo tržna periferija, ali okej. Ima jedno zanimljivo istraživanje. Kaže ovako, lepi ljudi misle da su ružni, a ružni da su lepši nego što jesu. Ali svi zajedno misle da je Bane ružan. To oni misle, nema to, ja nisam... ti znaš da ja ne mislim tako. Jeste, izuzetno. Da se okupa, videli biste tek. Da. Kad zasija. Mada sad je Bane svež bio i na Maidenima, sigurno si je tu širo pre koncerta. Da bi mogo da mlatiš kosom i ovo. A ima slikanje sa fanovima, pa nema smisla da... Meni je lako, ja sam svim fanovima ispod miške, da vidim. Meni treba da se fanovi kupaju, a ne ja. Jedan poljoprivrednik iz Srbije napravio je pokretni kokošinjac. I tako su kokoške postale ptice selice. To je... Idemo na jug malo, šta nam teško. Majmunske boginje se prenose gej seksom, tako da smo bezbedni dok se demonja ne vrati. Veliki naslov najčešće nedoumice pri uzimanju stambenog kredita. Da li je more još toplo u novembru ili nije? Da li... Može li se uhanijoti u novembru? Na ženskim stranama se pitaju da li treba da se plašimo ako naše dete ima imaginarnog prijatelja. Ne treba. Osim ako taj prijatelj peva, to sam pauk, mali pauk. Zanimljive činjenice.
Deca koja zbog dojave o bombama ne idu u školu, to slobodno vreme ne mogu da popune odlaskom u Beogradski tropikarijum. Aleksandar Vučić češće govori da govori istinu nego što govori istinu. Srbija je među prvima uvela dijetalne Sugar Zero rafove. Aleksandar Vučić sebe i Viktora Orbana vidi kao Asterixa i Obelixa, tako što je on pametni, a Orban debeli. Ana Brnabić je odvrtala sijalicu da uštedi struju, jer joj se nije uklapalo sa nameštajem da navuče crnu čarapu preko nje. To sa odvrtanjem sijalice je dobra fora. Video sam posle da to čak i nije bez veze skroz. U suštini, mnogo manje struje ćete trošiti ako odvrnete sijalice, isključite frižider, bojler, pegla, normalno imate peglate ništa, i ko se fenira guzata mukeva. Samo milioneri se feniraju, to je... Jel' tako? Tako da u tim okolnostima bi moglo da se živi dobro. Opet pogledajte koliko sam ja srećan, televizor tako malo struje troši. Tako? Tako da, eto, to vam je... Kapiram se, zatvorite u mrak i da gledate našu emisiju. I ako posle mesec dana ne poludite i dignete sve u vazduh, ja ne znam šta će bude. Veliki naslov, Banja Lučanin kumovao Ruskinji i Ukrajincu na svadbi u Podgorici. Imali su muke dok su našli matičara Rumuna i albanski restoran. Stjuardesa je optužila Elona Maska da joj je pokazao onu stvar i nudio konja za seks. Rekla je, pokazao mi je onu stvar i nudio mi je konja za seks. Izvinjam se. A ne, znate kako stjuardese, objasnit ću vam sada foru. Kako stjuardese ovi ono pokazuju. I onda smo jedi... Je leteo neko skoro? Je leti neko uopšte avion? Pre nego što avion poleti, imate jedan deo. Ne vez. Rekordna žetva u Kini, što je ohrabrujuća vest za sve nas koji volimo sutlijaš. A... Deo lobanje stare 8000 godina biće vraćen Indijancima. Da ne kažu posle kako Ameri samo otimaju, brate. Grčke kompanije prešle na plaćanje gasa u rubljama. Neverovatno, grčke kompanije prešle na plaćanje. Brali pečurke u okolini Nikšića pa se izgubili. Znači da su verovatno i probali. Da. Razmišljamo, sve bi trebalo u stvari uraditi kako bi stjuardesa pokazala svaku foru koju ima. Ali mi poneste, da. Ukrajina od Amerike je dobila smrtonosno oružje, pa će da plaše Ruse ludim Mel Gibsonom. Sve vas vjerojatno zanima šta će se dešavati. Imamo horoskop za to, ali imamo i one stvari za koje sigurno znamo da će se desiti i damo im rok 10 godina da se desi. Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 27. maj 2032. godine. Danas je, nakon 10 godina, napokon okončana najteža zima koja je počela 2022. godine. Na izgled večnu zimu je okončao hrabri predsednik Aleksandar Vučić, ubivši noćnog kralja. Premijeru predstave ja, Željko Mitrović, za koju režiju i scenariju potpisuje Željko Mitrović, a glavnu ulogu igra Željko Mitrović. U pozorištu Željko Mitrović odgledao je Željko Mitrović. Ministarstvo za jedinstvo naroda Srbije iznelo je predlog pred Skupštinu Srbije da se izglasa zakon kojim će se zabraniti mreže na odbojkaškim i teniskim utakmicama u Srbiji, jer nam ne trebaju nikakve podele u narodu. Kragujevac je zvanično ušao u Ginisovu knjigu rekorda kao jedini centar automobilske industrije bez jednog radnika zaposlenog u autoindustriji. Došlo je do globalnog pada popularne društvene mreže TikTok. Goran Vesić tvrdi da je samo hteo da malo update-uje nalog. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Marina Tadić je izjavila, kad se porodiš, mozak ti se smanji, jer dete uzme pola svega. Bane kao da je rodio Petarovi. Priveden je folk pevač Lepi. Da je bio brzi, ne bi bio priveden. Normalno. Ako imate još neki problem da se reši, evo, mi smo tu do... Influencerka smršala 70 kg i zapala za oko Darku Laziću dok je vozio.
Škabo iz Beogradskog sindikata, srećan sam što ovde nije došlo do amerikanizacije. Srećom pa se on bavi drevnom ruskom veštinom pripovedanja preko matrice. Večera sa nama, Feđa i Škabo iz Beogradskog sindikata. Da, da. Na redu je redovna rubrika Dnevnik malog Aleka, rekonstrukcija dnevnika našeg predsednika. Koji su to događaji mogli da dovedu do toga da on danas bude tako uspešan i pre svega toliko dobar prema svom narodu, iako ga ništa ne obavezuje na to? Osim zakona. Dnevnik malog Aleka. Dobar dan. Pratite Dnevnik. Dragi Dnevniče, sreo sam se sa Viktorom, drugarom iz Mađarske, i samo smo o hrani pričali. Nema bolje kobaje od Mađarske. Moj drugar Žeks stalno razmišlja o daskama koje život znače. Žeksu samo daska fali. Ana je odvrnula sijalicu u učionici, da uštedimo struju, pa je Marijan predložio da bi bilo dobro da uštedimo i vodu, tako što ćemo manje da se kupamo. Gledao sam vremensku prognozu za zimu. Nije dobro. Izgleda da ćemo pisati sastav kako sam preživeo zimski raspust. Sve o svemu, stalno neki problemi. Da. Gledamo stvari sa vedrije strane. Nema šećera, manje ćemo se gojiti. Pa tako? Uvek u svemu što se dešava možete nađete nešto dobro. Nećete se gojiti, nećete piti glukofar, šalim se, ne sam lekove spominjam. Ali nećete se gojiti, eto, to je dobra stvar. Nećete praviti džem, to je dobra stvar. Sigurno vam je dovde džemova i ostalih sranja, tako? I sad možete kažete svojim deci i unucima, nema, nije bilo šećera, ajde pizda, gotovo. Tako? Uvek imam rešenje za sve. Ako imate još neki problem, recite dok smo tu, imamo da... Gora Vesić kaže, za moj tim ne postoji razlika između radnog dana i vikenda. Imam i ja u razredu takav tim koji radnim danima živi kao da je vikend. Siniša, potpuno te razumem. Siniša Mali krenuo da plati pljeskavice, ali imao je jedan uslov. Da mu se umota u doktorat, bar za nešto da mu služi. Da, ne. Šta će s onim? Profesor Čedomir Čupić je izjavio ako se opozicija ujedini može pobediti na beogradskim izborima. Mada i ako se Zrenjanin premesti pored Valjeva, može da ima vodu. Ako ima neko još neki problem, neka se javi, mi smo tu još. Veliki naslov, Šešelj mora ponovo u Hag. 10 godina mature, valjda, šta li, nema pojma. Da. Predsednik Vučić kaže da su oni Viktor Orban kao Asterix i Obelix. Samo da im druid još nije potrfio na pitak. Na Twitteru veliki sukob Marijana Rističevića i Vladimira Đukanovića. Tako reći, drama u farmi. Ana Brnović je rekla, dok sam studirala u Engleskoj, odvrtala sam sijalicu na lusteru zbog štednje. Nekako se i vidi da je učila u mraku. Vreme je za žurnal, to je jednominutni uradak, omaž našem predsedniku, da čovjek zna da mi znamo šta on radi za nas, da zna da to cenimo, da zna da ga nikad ne bi izneverili, da nikad ne bismo glasali za nekog drugog. Bukvalno šta god vam treba, predsedniče, možete uvek, uvek da pozovete nekoga da vam to završi. Žurnal. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Mađarske Viktor Orban otvorili su sajam poljoprivrede u Novom Sadu i obojica su rekli da dolazi teška zima. Predsedniče, molimo te, ako dolazi zima, duga i hladna, zatvori vrata, upali vatru. Viktor Orban je rekao da bi predsednik Aleksandar Vučić i on trebalo da uživaju na medenom mesecu, jer naš Aleksandar slabo divani mađarski, ali perfektno se služi smeškom. Predsednik Vučić je najavio da će razgovarati sa predsednikom Putinom o gasu. Predsednik Putin će se jako obradovati ovom pozivu, jer ga u poslednje vreme niko ne zove ni da pita kako je. Umeđu vremenu je bilo, on je rekao, čućemo se, ovi Rusi kažu, ne, nije planiran nikakav poziv. Zamisli ti koliko si, ono,
trudim se da budem pozitivan, ono, kako... Kakav si ti lik, brate, kad Putin neće pričati s tobom ni u sred rata, kad nikoga ne zove, znači? Ko je, kao Aleksandar? Ne, brate, pusti. Ne, brate, imam dovoljno problema, znači, pusti to. Idemo na biser nedelje. Na trećem mjestu je nešto što nema toliko veze sa novinarima, ima veze sa onim što se stvarno desilo i što je neko rekao. Meni je privuklo pažnju kao zaista jedna onako biserna stvar. A to je ovaj... Orban u normalnim okolnostima, Vučić i ja bismo uživali u medenom mesecu. I ja sad, treba mi vaša pomoć, ako ste raspoloženi. Može. Znači, imate 5 sekundi da odlučite ko je muža, ko je žena na tom medenom mesecu. Evo. 3, 2, 1... Ko je žena? Sramas bilo. Sramas bilo. Ja to nikad ne bih. Ja ne bih rekao majke mi, ja bih rekao da je Orban žena, a Vučić je muž. Ajde. Pa mislim, realno. Ne znam zašto ste pomislili na njega da je žena. Je li zbog grudi? Samo pitam, nije, ne, samo pitam. Ne znam. Ne znam šta je. Ili mislite da samo žene imaju pune usne, šta? Ili ne možete zamisliti Orbana kao ženu? Probajte to, da vidite koliko je meni dobro. Da. Na mestu broj dva su naravno već novinari, kako drugačije. Ljudi koji će dobiti zlatnu plaketu jednog dana kad budemo završavali ovu emisiju, a to je portal Espresso. Oni su već pretplatili na boravak od nas. Jedan od neverovatnih naslova. Žarko Laušević napustio zauvek. I to je to. E sad, ako ste pomislili da je Žarko, ne daj Bože, ono, oni će da vas raspolože. Anita, to je njegova supruga, je nosila kućnog ljubimca, a mnogi su komentarisali koliko je zgodna. Tako da, nema da brinete, iako je Žarko umro, žena mu je zgodna, ima kućnog ljubimca. Sve će biti okej, razumete? Zapravo, Žarko je napustio Ameriku i vratio se u Beograd, što je dobra vest. Tako da mu je, ja želim dobrodošlicu, a ovo je, evo, ne znam šta bih rekao, stvarno, eto. Ja ne znam šta bih rekao, Burazaru, šta je ovo? I na mesto broj 1, nešto što dolazi s javnog servisa, tako da vjerojatno ima značaj. Bez panike, znači ovo je Radio Televizija Vojvodine, bez panike od majmunskih boginja uglavnom oboleli homoseksualci. Znači, bez panike umiru samo pederi, a to nas uopšte ne interesuje, jel tako? Oni nisu, oni nas ne zanimaju, oni nisu državljani ove zemlje, tako da nema razloga za brigu. U svakom slučaju, ja bih rekao da ima mnogo razloga za brigu što se tiče nas u ovoj zemlji, ali da ćemo mi kroz sve to proći onako jači. Je, kako Kenjan je pričao, mogu budem političar sutra. Najbolji smo, braći i sestre. Večera sa vama, Škabo i Feđa iz Beogradskog sindikata za 3 sekunde. Ovde. Vreme za moje večerašnje goste. Posle 10 godina će opet imati ogroman koncert u Beogradu na Taš Majdanu 11. juna. U pitanju je Beogradski sindikat, sa nama večeras Škabo i Feđa. Momci, dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste odvojili vreme za moj šou. Glavni povod nam je 10-godišnjica vašeg prethodnog gostovanja. Šalim se. Ali evo, prošli... Od toga brojimo stvari. Da. To je nulta godina. Pre i posle nove era, znaš. Ali bilo je lepo tada. Ja se sećam, najavljivali smo koncert u Beogradskoj areni i premijerno pustili pesmu Disident ili tako, Vlado Disidentu. I ako se dobro sećam, a sećam se dobro, arena je bila krcata, koncert je bio potpuno lud, a rekao bih da je Vlado Disidenta da se dobro prošla. Ona je već do ponedeljka, mi smo to i tako, bio petak, ona je do ponedeljka išla preko milion pregleda i postala legendarna pesma. Jeste, mislim, sad ima neki različni kanali, ali kod Đoleta na kanalu ima nešto ono 15 miliona. Znam da kad smo se čuli u ponedeljak utorak, da smo svi bili u šoku, tada još nismo znali ni vi ni ja kako show biznis funkcioniše tačno. Pa da, to je bio neki početak tog kao YouTube ludila. Nije to tad bilo kao sad, trending. Da. Ali eto, ako se pojutru dan poznaje, a ti si nam prošli put, da kažem, dono sreći, tako da mislim da će i ovaj Taš Majdan... Evo, ja se nadam da će i sada, znaš. Tako je. 11. juna na Taš Majdanu, vrlo zanimljiv prostor za koncerte, ako mogu tako da kažem. Nekako je više do sada prepoznat kao za mesto gde se održavaju veliki rock'n'roll koncerti. Sad je ovo neka druga vrsta muzike. Ne znam da li neko od repera nastupao na Tašu.
Pa mislim da nije, zato što, dobro, ajde kažem, hip-hop muzika je negde i u posljednje vreme se dosta izmestila u neke klubove. Da. Nema više sad nekih bendova koji na ovaj način funkcionišu kao mi, da imamo te velike koncerte, mi ne radimo diskoteke, da, nego... Evo, sad smo zadnji put nastupali sad u subotu na Kastelu u Banja Luci, ne znam, Spens u Novom Sadu, znači to su neka mesta za nas. Ništa Gelsenkirchen, a? Pa vidi, probali smo. Probali smo i nije išlo, brate. Nije išlo. A ne možeš, brate, koncert imaš... 100 puta sam rekao, ima vas 20. Kad ti sedi onaj ortak na onoj barskoj stolici, okrenut leđima, gleda koncert kroz selfie kameru, a naš na bini pršti energije, nije to naša publika. Da, dobro, to iskreno ti kažem, dobro je da ste došli do tog zaključka, to je retka stvar. Škabo, jesi stigao? Jesam, evo. Nešto smo te zapostavili, Burazin. No, nijem, samo vi pričate, ja slušam, uživam. Kako, šta je meni interesantno? Sećam se tada kad smo radili emisiju, vi ste bili na nekoj vrsti leda, ako ja se dobro sećam toga, u smislu da su se slabo objavljivale vaše izjave i slabo su se objavljivale i najave uopšte za koncert, kao da ne postojite i tako dalje. Negde sam pronašao da ste se malo žaluckali i sada da je slična situacija, da se često ne objavljuje ono što imate da kažete i što uradite. Bole, ti, na... Šta je to što vas drži? Hoćeš ti da kukaš ili ja? Ja neću kukom, brate, ja ne želim se, meni super. Ne, ali dobro, to vidi, stvarno, oguglali smo više na to i često nas to pitaju, znaš, kao što vas nema, šta je razlog, ovo ono, nas negde više... Morate kažem, ja nisam stekao te utisak, nego sam našao vaše neke izjave i onda sam razmišljao o tome, stvarno nisam ovaj... Pa vidi, mi smo sad u najmili smo profesionalni PR tim. Normalno, da, da, Bogu hvala. Ne bi mogli bez toga, ali stvarno ne bi mogli da to ide ono kao da mi nešto sad čekamo da nas neko pozove, to bi se svelo, mislim, evo sad... Kad smo to krenuli tako za Spens, imali smo konferenciju za štampu, došlo je 3 novinara, od toga 2 su nam prijatelji. Da. A sad smo imali stvarno ono ozbiljnu konferenciju za novinaru, 2 Jelena, stvarno ono, Vesna to organizovala se. To je... Bravo Vesna, čestitamo, molim te, to je... Kao, sad je... A moramo i mi nekad da budemo profesionalni. Sad je bilo 20 novinara i ni jedan prijatelj. Da, bilo je. Čak i Andrej je vodio ovaj program, tako da bilo je baš zanimljivo. Šta ste radili ovih 10 godina kad se nismo družili? Šta vam se sve izdešavalo, odnosno da li postoji nešto na što vi ste posebno skrenuli pažnju? Ajde, Bole, ti reci. Dvije... Brate, ovo je bukvalno naš pitanje kao kad vi sretnem nekog koga nisam vidio 10 godina, šta se radio? Posle gimnazije, kao što ima novo, da. Rodilo mi se dete. To mi reci, brate, to ti... Vidi, odmah ti kažem, ja pitam za najveće događaje. Ne, ne, mislim, rodilo 2007. Tako da nije mislim ni to da... Ništa, brate. Ništa nisam radio. Smaranje, brate. A dosta si promenio styling, recimo, ja to mogu... Ono, bedara, brate, ono, klasično. Ništa nismo radili, brate, zato nas nisu... Zato nije nas ni bilo po medijima, jer da smo radili nešto, bili bismo, ono, znaš. Pa dobro, nije tu uvijek tako, ali... Pa da, bilo nas i tu i tamo, znaš, ponekad. Brate, šta smo radili? Radili smo muziku. Sad, ne znam, brate, šta je od te muzike, ono, konkretno zanimljivo, znaš, ali, eto, spremamo koncert na Tašmajdanu. Bili smo malo preko, naprimer. Da. To je bilo... Dobro, ja znam da ste imali u Berlinu neki koncert dobar koji je prekinut zbog dojave bombi. To je sad aktuelno. Vi ste istrenirani profesionalci za takve situacije. Jeste, zanimljiva anegdota. Stvarno, trebao je da bude taj koncert u Berlinu i došli smo na vrata kluba da odradimo tonsku probu. Izašao je neki švaba i kaže ne možete da uđete u klub. Imamo dojavu da će biti postavljena bomba. Evo vidimo sad su to je svakodnevnica. I ono što je najgore bilo kao drže nas napolju, kao da smo mi sad neki tu teroristi. Neće nas, znaš, da nas puste. Znaju odakle ste. Vidi, možda je bilo čak i ta priča ono kao daj ove da otkačimo pa šta ćemo na koju foru dojava bombe. Mada oni su kao to ozbiljno tome pristupili. Treba da dođe policija da se izvrši pregled i mi smo to čekali pola dana da nam oni jave da li će policija dati ovo odobrenje ili neće i na kraju smo, ono, otkačili su nas, rekli su da ne mogu da garantuju bezbednost. Mi smo ostali još 5 dana u Berlinu. Bilo nam je lepo. Nisu nas pustili ni u diskoteku, znaš kao. Da, pa ne, znaš ti Berlin, oni se hvale da ni Justin Bieber nije mogao da uđe u diskoteku. A što? Pa Berlin ima te fore, znaš. Ne smiješ mnogo lepo da se obučeš kad ideš u diskoteku. Zato su nas puštali. Da, moraš, pa evo ti si u crnom, to je klasičan berlinski fazon. Mora budeš sad u crnom obučen. I mi smo ono nešto krenuli da odemo u neki klub.
odmah već u redu dobijaš nalepnice da zalepiš na sve kamere mobilnog telefona. Mi pitamo zašto, pa kaže kad uđeš unutra možeš svašta da vidiš. Da, da. Kao, a možeš da vidiš da u tim svaštarijama učestvuje i neko, ne znam, član Bundestaga. Tako da ovo... Izvini, ko diskoteka u pitanju? Ja, ne mogu se sjetiti. Kapira, pošto već jedan crno delo, znaš da je. Neka, ono, kao neka od jačih tih berlinskih diskoteka i na kraju smo čekali, ona sad glupoti, već mnogo čekaš i da sad odeš i na kraju izlazi čovjek iz obezbeđenja kako nas snimio da smo Srbi, to je već bilo u najavi da će nas odjaviti i kaže, ko pušta muziku večeras? Sad imamo jednog drugara koji stvarno poznaje tu elektronsku muziku, kaže taj DJ, aha, a na malom stejđu? I sad na malom stejđu, naravno, to je bilo... Kviz niste prošli. Uča, gde ti je kapa, znaš, to je ta fora i nismo prošli. Imena, kolege, imena. Sam svakog DJ-a, brate, klabing sa razumevanjem, to mora da... Čekaj, šta ste posle radili, gde ste išli? Ja sam tad već bio, ja sam već spavao tad u sobi, nisam očekao da dođem. Išli smo svuda i svuda smo stvarno bili, eto... Koliko nismo nas... Čekaj, listina ovo u Miami, gde Adriana Lima bila u prvom redu. Jeste. A što je čeo, ona vas slušala kao znak osta ili... Došla je sa Jarićem, a Jarić je fan. A, tad su bili zajedno. Da, tad su bili zajedno i stvarno taj koncert je bio ludilo, jako je bio sad u nekom... Miami je... Sad znamo zašto se razvili, znaš. Gde si me doveo? Mogu ti reći da je bila jako vesela. A, pa dobro, dobro. Jako vesela, tako da... Da sigurno nije zbog vas. Verovatno je ona fan. Ali super je bilo. Iako je bilo u nekoj diskoteci, nažalost, u Miami je sve u tim klubovima, za razliku od Chicago, gde je bio ono ozbiljan baš koncert na koncertnom mestu. Ali provod je bio stvarno fenomenal, odličan koncert i ono što je zaista iznenađujuće, tek tad kapiraš koliko ima naših ljudi. Znaš, mi smo znali ono svi za Chicago, ne znam i... Naravno, ne ima ih svuda. Ali baš kao Miami i mi prvo večer dolazimo dole na one Ocean Drive, ulazimo u neki klub i ulazi ekipa Nišlija, brate. One kajševi, naš, ono, s onim kopčama, ko Čikanos izglede, kao kupanci, svi nagruvani, kao brat, odakle bi, pa bio neki spasilac, fora neka i kao pola Niša došlo u Miami. Da spašavaju. Pa da, da. A kaži mi, hoću nešto da spitam, šta mi je kod vas vrlo zanimljivo. Vi ste pojavili 99. ako se ne vrame, tako, malo pred bombardovanje, ste imali tu neku prvu svirku u KST-u. I prva pesma, ta neka po kojoj ste postali, je bila politička, jedan, da kažem, da ste ušli u kosmos sa tom pesmom. I onako kako se ja pamtim iz tog vremena, grupa mladih ljudi koja je meni tada delovala da ima neki vapaj za slobodom, za nekom normalnom zemljom, za... Nisam tada prepoznavao kod vas ovu neku crtu koju ste umeđu vremenu dobili posle 13 godina. Da li vam se čini da je... Meni ste delovali tada kao neki ono neoliberalni tipovi u to vreme, što možda bude moja zabluda potpuno i nerazumevanje nastupa tadašnjeg. U današnje vreme ste došli do nekog, u neke zrele godine, a s tim godinama je došlo, dosta je osvešćena religija u vašim pesmama, srpstvo, čitav taj neki pravac koji, sad ja ne mogu da kažem da li ste desničari, jer je to možda pretarana kvalifikacija, nepotrebna za show biznis. Ali, ajde da kažemo da ste doživjeli neku metamorfozu u tih 13 godina i okrenuli se nekim stvarima, tradicionalnim vrednostima, ako mogu to tako da nazovem. Kako je do toga došlo? Mislite da je to prirodan proces u životu svakog čoveka na Balkanu ili mislite da je vas nešto zadesilo? I da li je zadesilo sve vas? Vas ima mnogo u bendu. Pa vidi, prvo nije sve nas. Znači, kako ti kažem, mi smo ekipa od 10 ljudi. To, mnogo vas ima, mnogo ste različiti da biste... I nemamo svi isto. Nije to kao sad imamo mi politički program, nego svako ima neki svoj fazon. Sad mogu da pričam iz nekog svog ugla. Naš čovjek negde, ako pričamo o veri, o pravoslavlju, o Bogu, negde kad tragaš za istinom, na kraju dođeš do Boga i do tih nekih stvari. Znaš šta, mi smo uvek obrađivali nacionalne teme. Mi smo i na prvom albumu imali pesmu gde smo obradili kao kosovski boj u hip-hop fazonu. S tim što, kako ti kažem, to sad... Nije tad bilo toliko negde tih podela da je neko ima potrebu da te stavi sad u, ne znam, ovaj ili onaj tabor, sad si ti levo ili si desno. Ja iskreno ne vidim nikakvog smisla u toj podeli na levicu i desnicu. Mene lično ako pitaš i tada što ti misliš da smo bili u nekom neol... Nije, meni se tako tada činilo. Ja sam uvek bio, na primer, pre negde, po mom nekom
shvatanju, ne znam, socijalne pravde i ne znam kako treba, verovatno više levičar, nego a sad ti je kao levica nešto što nema veze. Sad kao kod nas levica se zalaže za NATO pakt i za globalizaciju, ako me razumeš. Da. A mi ono kao pominjamo u pesmama i Čaveza i Gadafija i neke takve likove. Tako da, ne vidim ništa sporno u tome da se čovjek... Ne vidim ni ja, ja samo pitam... Obrađuje neke teme. Ja tebe da pitam nešto kao budista, osvedočeni. Apsolutno, da. Ja ne delim njegove religiozne shvatanje. Brate, jesi ti 99. bio neoliberalan? Ne, ja nisam nikad bio. Pa niko nije neoliberalan bio, znači 99. nije postojalo neoliberalan. Ne, ne mislim na to. 2000, 2001. kanali kroz... Slično se desila stvar sada, ali da ispričam prvo ovo. Kanali kroz koje je vaša muzika došla do širokih narodnih masa su pripadali toj nekoj struji. Što ne mora da ima nikakve veze sa vama. Slična stvar se sada desila sa Konstraktom, koja se pojavila kao zaista jedan umetnički odraz u jednom blatu, ali je blato toliko da je uvuklo sve to u svoj sistem i to onda krene u neki mainstream, što možda nije bilo zamišljeno tada. Ne mora postoji krivica umetnika. Pogotovo što se ona nije sad pojavila. Ne, naravno, apsolutno. Meni je to najzanimljivije u celoj priči. Da, potreba za ukalupljivanje. Da ti kao ako nešto ne razumeš, a uglavnom nas ukalupljuju neki ljudi koji nisu baš slušali našu muziku, koji donose zaključak na osnovu jedne, dve pesme. Pa sad, kao ako su čuli neku političku pesmu, oni kažu, evo ih, ovi su, ne znam, politički bend. Ako su čuli, ne znam, dve, tri pesme gde smo, ne znam, pevali o litijama ili, ne znam, o Kosovu, evo ih, ovi nacionalistički bend. I to je tako, znaš, a mi imamo, kako ti kažem, 23 godine pregrš nekih pesama i nekih tema koje smo obrađivali. Sad to ljudi... Pa dobro, za mene je što se tiče političkih pesama, samo politička 1 i 2 su političke, čisto političke. Ovo ostalo je život. Sad mi možemo da kažemo da se politika odnosi na sve, ali zapravo je život. Pa vidi, nama politika prožima svaku poru našeg života, ali ja sam negde uvek više voleo tako neke pesme koje obrađuju neke naše živote, jer negde sam tako zaključio da je neki najbolji otpor svemu tome što je bolesno, što je loše, što nas pritiska je ta borba za vrednosti. Znaš, za teki pravi sistem vrednosti. To je ono što smo mi nazvali diskretnih herojima. Da se boriš, da imaš mnogo negativnih uticaja i mnogo loše propagande, da mi nešto postavimo, nešto što je kvalitetno, to je taj mali, uslovno rečeno, čovek koji ne odustaje, koji se bori, koji je i dalje pošten. I negde da tim klincima, kroz naše pesme, kažemo da se i dalje isplati biti dobar i pošten čovjek. I pored svih tih negativnih stvari koje se dešavaju. To je po meni najbolji otpor, znaš. Apsolutno, da. Znaš, zanimljivo mi je ono rap nekako, isto mislim i za rock'n'roll. Kad čovjek dođe u neke godine, isto mislim i za komediju, odmah se razumemo. Ja svaki put, prema što radim emisiju, razmišljam da li mi sa 50 godina priliči... Znaš, ne znam, da pričam fore i ne znam, da li možeš da repuješ u 45. Pa, to je dobro pitanje. Kao kad si imao 25, znaš. Jeste. Jer već si neko i nešto, znaš, hoću ti kažem, kad si mlad, ništa nemaš, ljudi nemaju pojma šta će biti od tebe, veruju ti sve. A lupam sad, imaš neke godine, tu kao voziš neka kola, levo, desno, imaš neki posao, a... I, brate, sad sam gledao snimke iz Banja Luke, skače ma stomak, ide samo gore, dole. I to, i to. Ali mogu ti reći da nismo za bacanje. Znaš, sad, na primjer, ovaj koncert, taj u Banja Luci, toliko smo bili puni energije, jesu posle kolena pucala i bolela 5 dana, ali u nama postoji još uvek želja da to radimo. Znaš, razmišljali smo mi, imali smo čak u to u pesmi BS Armija, tamo smo mislili da odemo u penziju, žena, deca, poslovi, borba za egzistenciju, pošto ti to dobro znaš, mi ne živimo te muzike i radimo 1000 nekih drugih stvari. Mislim, da se razumemo, vi biste živjeli od te muzike, da od te muzike može da se živi, mislim. Pa vidi, mi kad smo u svakom slučaju počeli da se bavimo time, to nije bilo nigde ni u nekom, najmanjem, neko zrno toga da ćemo mi od toga da živimo. Bilo je tri ortaka na spisak i ribe za džabe. Da. Razumeš? Znači, to je bila muzika koju smo mi radili za nas i za naše ortake. I ti ortaci su nas gledali u SKC-u i KST-u ovako kao šta im je. Ne, dobro, to kad se proširilo, vidi, delili su se i diskovi po gradu i je, brate, si čuo, moraš da ih čuješ. I stvarno je bilo, mislim, bilo je kao neki veliki talas koji nas je udario na vrlo pozitivan način, iskreno da ti kažem. Mislim, generalno, nema mnogo bendova, grupa, ne znam kako bih vas nazvao, je li tako, grupa, ajde tako da kažemo, koji su se pojavili tako snažno kao vi. I na kraju krajeva da ostanete 20 godina na sceni,
Nije ni malo jednostavno. Da se nismo posvađali. I da se niste posvađali, to tek. Da. To tek nikome nije jasno. Vidi. To je sigurno zato što je on budista. Ne, ali... Absolutno. Teški smo ko crna zemlja. Znači, svako od nas je stvarno ono... Ali ja dođem u studiju, upalim štapiće i... I sve se smiri. Miru, bro. Ne kažem im šta stavim u štapiće. Ali stvarno, eto, uvek je drugarstvo bilo na prvom mestu, a onda muzika. Znaš, meni je stvarno privilegija... Što sam, eto, kažem, 23 godine postoji sindikat, to je, znači, više sad od pola mog života sa tom ekipom stvarno ono, divnih ljudi, što imamo nešto što možda neki drugi nemaju, a to je to neko kreativno druženje. Jer pre svega je to druženje, a iz tog druženja onda izlazi proizvod, da. Da. Škabo, evo sad sam ovde pronašao da si u jednom intervjuu rekao da se individualistički ego u grupi izbrusio. Malo je to preneto onako da, ali ne znam da si iskapirao. Da, mislim, u suštini, pre 23 godine, mislim, ja i dalje imam tu želju da učestvujem u svemu, živom, šta, pričam sad iz tog nekog kao svog ugla, jel, svoj doživljaj, či i dalje imam želju da učestvujem u svemu, živom, što radimo, ali godinama se to, mislio sam, brusilo ne kao da je sad ta ego postao bolje, nego da se umanjivao, razumeš? Znaš, kad ti neko kaže, e, ne valje, ovo više nije prva reakcija, ono, šta ne valja, razumeš? Tako je, sve se išmiglalo da legne u muzaj. Tako je, da, polako. Mislim, uvek ima, naravno, hvala Bogu da ima prostora da to bude još bolje, ali mnogo je bolje nego pre 23 godine. I samim tim, mislim, slušam pažljivo što je Feđa pričao, apsolutno se slažem sa svime time i čisto isto da odgovorim na to tvoje pitanje, kao da li nekom je priliči s 45 godina da repuje sa 50, da priča viceve. Brate, ako pričaš dobre viceve, priliči ti da ih pričaš i sa 80 godina. Praviš dobru muziku, kupišeš dobre stvari. A mislim da jedan od glavnih puteva kojim se dolazi do toga je upravo to. Znači, da prihvatiš i drugarsku kritiku, ne u smislu ove kao komunističke ustane mi to, kao nego drugarsku kritiku, prijateljsku, da naučiš da nisi ti centar sveta i da ono, možda iako iza tebe sastoji 23 godine, da poslušaš svog prijatelja koji ti dobronamerno nešto kaže. Znači, i ovaj... To zvuči ovako lako kad se izgovara. Tako je, da. Ovo zvuči dosta lako kad se izgovori, ali, znaš, zahteva... I to se ne odnosi samo na grupu, to se odnosi i na brak, i na posao, i na sve. Znači, eto, ako si stvarno mislio to što je rekao da smo sazreli i sve, to ja shvatam kao najveći mogući kompliment. Ja mislim da jeste, mislim. Da, hvala. Izvinite, nisam teo da se uredim. Znam da svi imate... Kao kažem, nemo kažem druge poslove, jer možda su to prvi poslovi ili kako već, nije važno. A to je pitanje. Svi imate neki posao... Bipolarni smo ortaci, samo slučaju. Imate poslove od kojih izdržavate svoje porodice, tako da kažemo. Znaš sam negdje da Škabo, ti vodiš tu prodavnicu sa, kako bi to nazvali, mrčom ovim... Mrč. Mrč, bese, tako. Roba, šta god. Da, majice i... Garde, roba. Roba se kaže u Hrvatskoj. Roba je, da. Pa, hrvatski jezik je čist slovenski jezik, brate. Ti znaš da sam ja pan slavista, kako se zove. Čekaj sad, budista, pan slavista, sve... Pa, brate, ja sam neklatišan ortak, pre čovječe, neoliberalan sam, sad postajem tek čovječe. Čekaj, ti pitam za taj budizam, vrlo mi je interesantno, mislim, u prilike nikada... To preko Peljevina sam došao do toga. Ne, znaš zašto pitam, u životu ne znam nikoga ko je budista, zaista. A Gileta? Pa, s Giletom nisam ovoliko razgovarao i ne znam da li je tad bio budista kada je bio gostujući. Pa ne, zato što, brate, ja sam, ono, nisam previše govorljiv budista. Ne, ja se ne družim s hipsterima uopšte. To su ljudi što nose babine džemperi i piju džus iz tegle. Voze trotinete. I obluče se po kondukteri. Da, nisam to. I evo neku staru garderobu za njih, ali... Izvoli. Budizam, otkud to i kako se osjećaš u tome? Evo, sad sam postao, brate. Prvi 5 minuta kad sam to izjavio. Šalim se, brate, nisam budista, ono, ovaj, ki se zove pravoslav, nisam hrišćan. Viš bradu, brate. Viš da imam tu budista. Eni, izgledaš mi kao neki, ovaj... Pa, brate, izgledam. Budući popaj, tako da kažem. Pa, da. Imam ja... Sve na majici nisam dobro vidio, moram, kopka me strašno. Vidim da je neka poruka za našu firmu. Ne, pokazat ću ti posle. Što tvoj, ili te radiš za CNN? Ne, evo, kreni, otvori slobodno, nisam... Što me blam, piše tolerantni desničar. Eto, to je njegovo zapravo političko opredeljenje. To je moje opredeljenje. Da kažeš, jeste možda desničari? Pa šta znam. Ali sam i tolerantni. Ali sam i tolerantni. Znači, CNN ti je da desnici, a N1 ti je u toleranciji. Pa da, pa ne, to je N-I, nije to N1. E, dobro, sad, ne, e, ako ne sme kažeš šta je u redu, meni ne sme to, tvoja stvar. Tvoja majica nije moja, brate. Ne, nije moja, brate, žena mi je odabrala, ja ovako prvo uzu sa... Ne, zanimljivo mi je strašno, zato što je... Evo, piše ti ovdje, ljubite velike brate, isto ispod CNN. Ali veliki brat je bio na B92, ne, N1. Pa to je sve ta neoliberalna matrica.
ne znam, BDV2 postoji još uvijek. Dosta je na patriotskoj strani. Brate, ne znam. To je sve Đilas Šolak. Pa, brate, nisam to ispratio. Ne gledam televiziju, uglavnom YouTube. Ne znam što to pitam, zato što ja gajem visok stepen slobode u ovom studiju. Naravno. I uopšte mi ne smeta tvoja majica. Pa što bi ti smetala, brate moje? Pa ne, da ne misliš da te zato pitam, nego stvarno ja nisam razumeo... Pa ne, ovo, brate, što? Ovaj deo na ćirilici ili, brate, latinični deo? Ne, nisam toliko glup. Razumem taj deo sa ćirilicom i latinicom. E, to, cool. Nego nisam razumeo... Pa ne, tolerancija je poruka. Zapravo ne tolerancija... To je neka interna fora, brate. On je zapravo tolerantni desničar. Ja sam taj. On je taj u stvari... Jedini u ovom gradu. Pa možda. On deluje možda tvrdo, znaš. Ali u principu, kad god je neka rasprava i to nešto, on je onaj koji... Da. Pa ja ću ti kažem, ja se jasno... Jasno se sećam emisije od pre 10 godina. On je imao vrlo, vrlo zanimljive stavove u emisiji. Bilo je jasno da je desničar, ali bilo je jasno i da ne bi vadio oči drugim ljudima. Što je u principu jedino što nedostaje desnici da bi bila opšte prihvaćena. A ne, vidi, sad najiskrenije, sad ovo bez zezanja, evo kao, znači ako treba najme, evo sad se ne zezam. Meni je ta, već je tu malo pre ovom vrlo lepo rekao, meni je ta, brate, podela na levicu, desnicu, ćirilicu, latinicu, prevaziđena priča, brate, u 21. veku. E, upiše nas te podele. Razumeš, znaš, baš cela suština, zato su tu zajedno, znači, ćirilica i latinica i tolerancija i desničar. To meni, ono, znaš, ja sam muzički radio neke stvari i mi isto kao sindikat, i onda se posle ljudi pitaju kao kako ste spojili nespojivo. Znači, vrati, da je bilo nespojivo, ne bismo mogli da ih spojimo. Znači, da ti se nije svidio dizajn, ne bi ti primetio. Da, vidio sam, znaš šta? Vidio sam CNN odmah, znaš, ali ne mogu iz ovog ugla da pročitam šta piše. Onda kad sam vidio N1, on sam bio u fazonu, wow, ovo mora da vidim šta je. Studirao sam i ja marketing. Pa, dobit ćeš jednu. Obavezno, molim se. Obavezno jednu. Ti i dalje advokatura, to ide kako treba? Pa ide, znaš šta, to je... Ja sam zadovoljan, moja profesija mi daje stvarno veliku slobodu da mogu da budem gospodar svog vremena i da mogu da radim ove druge stvari koje stvarno volim i da eto sad kao, znaš, mi nešto odredimo da idemo negde da putujemo, ja mogu uvek da se oko posla organizujem i to je dobra stvar. Čekaj, stigu si i da odglumiš malo u ovom Zlatnom dečku. Jesam, a čekaj seriju. Tu imam ulogu. Jogi me iseko, imam kad dolazim, ja sam advokat u seriji. Čekaj, si ga pitao, brate, nema me sečeš ovo. Ne, ali zato što je serija glavna, znaš. Serija glavna, sad možemo i da najemo, znaš, kao Ogi je u seriju. Može, ova publika neće imati prilike da je vidi. To je kod ovog drugog operatera. Da, jeste, na prvoj će da ide, tako. Onda će moći i naša publika da vidi. To je tvoja bivša firma. Jeste. Ova bivša televizija nije firma, ja nisam radio tamo nikada. Osim kad sam bio urednik zabavnog programa. Biće ovaj... Ali dokazi o tome su zakupani ispred. Da, kao da. Uloga ja i Pera, ja dolazim kod Pere u pritvor da imamo poverljiv razgovor i sad treba nešto da ga vadim, da mu dajem da potpisuje neki ugovor i tako. Ja sad da ne pričam o radnju, ali imamo ono dramski moment. Kako ti je selot? Pa mislim da mi je selo okej, znaš da sam. Mislim, ba, Ogi... Ogi kaže da je bilo dobro, onako me ne loži, ono, kao kume, odlično. Čekaj, šta ko te loži? Pa loži, ono, znaš, kao kume, odlično, ono, znaš, ja rekao svima, idite, gledajte, ja glumim u bioskopu, znaš, kao je dolaze, brate, kao... I nije nešto, znaš. Dobro ti uloga, znaš, ono... Dobro, ne bi te Ogi tako namestio, nije on u tom pozvanu. Super, vidi, meni je stvarno drago da sam bio deo te priče, stvarno film je odličan i mnogo mi je drago što ta pesma I dalje kidam je ušla u film. I stvarno to je sad veliki hit na svim našim koncertima. Kao to je sad broj jedan pesma koju publika najviše reaguje. Jeste razmišljali u ovom periodu, mislim, uglavnom ljudi o tome razmišljaju koji naprave neki veliki uspeh, šta je to što ja imam, što drugi nemaju, što me dovelo ovde. Da li ste možda imali vremena da razmišljate o tome šta je to što je vaš rap ili hip-hop, kako ga zovete, dovelo ovde gde je stigao, a mnoge druge nije? Pa ja mislim zato što, evo, opet se vraćam u tu priču, ne živimo od muzike I imamo, eto, kažem, taj negde blagoslov da možemo da radimo to bez ikakvog kompromisa, da ne razmišljamo, sad ne znam, ovo će da se prode, ovo neće da se prode. Da, ajde, snimim ovo da bi se prodalo. Nego radimo ono stvarno što nas radi, da kažem tako. Znači, ono iz srca I to negde ljudi prepoznaju. I volimo tu muziku, naš slušao, mi to pratimo I dalje, se ložimo iskreno na tu muziku. Znači, nismo ono ostali zakopani, ono kao je radimo samo, ne znam, neki hip-hop koji se slušao kad smo mi bili mladi, onda
Kako on deluje svetski hip-hop? Kako on deluje ta scena? O, deluje dobro. Super, mislim, muzika je otišla dalje, kada se zove, nikad to nije. Mislim, mi kada smo počeli, mi smo pratili, ne samo pratili, nego pokušavali da damo neki, ne odgovor u smislu kao pasivne neke reakcije, nego kao svoju neku interpretaciju i čak tumačenje gde će to da ode dalje. Znači, u suštini mi smo uvek se trudili da naša muzika bude moderna. Pa i sad isto, znači, uopšte je... Nema sad kao nekog zakucavanja, to apsolutno, mislim, možda na momente neki delovi ekipe imaju možda malo konzervativne posmatranje, ali to bude moment, jer ono, ta neka, što sam pominjao, ta, kako se zove, zajedničko razmatranje, promišljanje, na kraju nas sve ponese i na kraju ti kad uđeš u kombi, ako ti se nije sviđao afrotrap, kad mi to počnemo puštamo, svi zavole, znači nema šta. Spominjali ste sad ovo pomirenje i podele, ostaje sam to... za kasnije, zato što mi je strašno zanimljiva tema, potpuno sam saglasan sa vama da smo podeljeni preko granice koju ljudsko biće može da procesuira, razume i tako dalje. Pa da. Ali mislim da nam je svima lako da to zaključimo. Međutim, niko od nas za sada nema ni ideju, ni odgovor kako da se to popravi. Naravno, verujem da je svima jasno da ne može se popravi preko noći. Naravno. Ali šta bi to moglo da se desi? Ma šta bi sve 3, 5, 7, 9 strana, koliko ih ima, nemam pojma, šta bi smo mi Srbi mogli da uradimo jedni s drugima kako bi smo bili manje podeljeni? Sad pažljivo biram reči. Znači, ne želim nikoga da prevodim sa ove na onu stranu niti da ubeđujem u nešto. Kako da bude izvodljivo da Pera i Žika žive jedan pored drugog, ne povode oči jedan drugom, ako navijaju za različite klubove ili glasaju za različite stranke ili šta god? Tako. Slušaju drugu muziku. Pa vidi, pre svega, ja mislim, čak i ono negde iz ono običnog života, čak da ne kažemo neku sad političkih podela, nego negde s prijateljima ili ne znam, s nekim bližnjima, uglavnom najviše problema nastaje zbog loše komunikacije ili zbog nedostatka komunikacije. Mislim da bi trebalo mnogo više da se komunicira upravo između ljudi koji imaju možda različita mišljenja i da se pođe od toga da su sve to neki dobri ljudi, samo malo drugačije razmišljaju i da bi bilo dobro da osete jedan drugog, da sad ja i ti razumeš, možda nemamo iste stavove, ali kao kapiramo se da jedan i drugi želimo dobro. Je tako? A ne mora saslušaš ovog drugog. Mislim. Apsolutno. Šta god da je, moja teorija je takva. Znaš. Ako nas je to se podelilo nekako u tabore, znaš, i medijski, i politički, i na svaki mogući način, i svi sad sedimo u nekim, znaš, emisijama, u nekim ekipama, sve to kao neki mehur, gde smo svi istomišljenici i sličnomišljenici i svi se o svemu slažemo, ono opet oni drugi imaju svoje neke kanale gde se možemo tako... Možemo budemo saglasni da su mediji najveći krivci za to. Pa nisu mediji najveći krivci. Mislim, u medijama... U dobrom delu jesu, ali... A nije, jesu. Izvini, da ne bude, nisu, jesu. Šta sam htio kažem, završiti pa ću ja da... Ako... Pa ne, mislim, to je ono što kažem, delimo se u nekako neke tabore i prosto nećemo da pozovemo naš nekog, sad ti imaš, ne znam, neku političku emisiju gde dolazi samo jedna ekipa, onda ovi drugi imaju neku drugu, sad je ovo, jedni bojkotuju ove, drugi bojkotuju one. Pa šta, evo, ja sam... Nekada nije bilo tako. Pošto sam ja u tom poslu isto dugo, znaš, u pravu si, nekada nije bilo tako. Nekada... Dođu, ne znam, Utisak nedelje, krene ozbiljno šibanje, mislim, verbalno. Pa da, ali, znaš... Iskreno ti kažem, nekada nije bilo zabranjeno nikome da se pojavi konkretno Utisku, ako spominjate Utisak. Pa ne, ne znam, bilo koje. Ne, hoću ti kažem, recimo... Mi smo sedeli s Koštunicom u emisiji. Da, ali vidi, sad, kod mene neće da dođe niko ko je predsednik vlasti. Da. Ja sam zvao. Bukvalno neće da dođe. Isto je stvari sa Utiskom, isto je stvari sa drugim televizijama. Ove druge televizije, nas koji ne pripadamo tamo, nikad ni ne zovu. Kapiraš? Tako da, to je negde... Sad vidi, ja neću da ulazim u to, da li je to odluka ljudi koji rukovode medijima ili je politička odluka koja se kroz tu kontrolu koja nad medijima postoji sprovodi u delo, da je neku fazonu, neću zovem ovoga, bre, ko zna šta će kaže, onda će onaj da me zove, ja ću da ostanem bez posla i tako dalje. Znači, ja sam zato spomenuo medije, kako bih ti rekao, mislim da ono što ja znam to je da u vreme to o kome pričamo, 2010. i 2011. sam lupam. 2011. sam ja doveo Vučića kao predsednika opozicijne stranke koji nigde nije mogao gostiti u tom trenutku, razumeš? A bio je mnogo zanimljiviji program. Jeste, ali neće ljudi da dođu. Ja mogu sad, jeste završili samo, mislim, ono kratko, probat ću da budem kratak. Znači, kad sam rekao, ne, da, budistički, potpuno, to je bilo to kao, ne, kad sam rekao, život je rekao. Kad sam upao, da, život.
Kaži, izvini. Sve teče. Sve teče. Šta sam treba ti kažem, bre, kad sam rekao, nisu mediji glavni krivci. Mediji su ulje na vatri. Sad ovo će zvučiti budistički, ali i hrišćanski, kako god. Znači, stvarno su ljudi glavni krivci. Vaš PR se priznaje. Glavni, da. Znala je s kim se uvatila. Tako je, da. Mislim, ona je to doživjela kao izazov. Žabe je sad. Šta sam treba da kažem? Ne joj, nego tebi. Meni je super. Ljudi su glavni krivci. Mediji su sačinjeni takođe ljudi i mediji, da, možda su one benzin na otvorenom plamenu, što bi rekli Englezi, ali, brate, nisu mediji zabranili. Vučić je zabranio. Ili je zabranio ovaj, ili je Šolak zabranio, ili je zabranio kao kontra. Nije niko pružio ruku kao kontru. Nego su onda oni zatvorili, pa je onda ovaj otišao pa je kupio klub, a onda je ovaj kupio televiziju, a onda, znači, evo, mogu ja da napravim jedan test, pošto sam, ja sam između ostalog i na ovoj emisiji čuo da sam dobar sa SNS-om. Koju kameru da se okrenu? Ko je to rekao? Da ovo je misli? Ne znam, čuo sam nešto, loše sam čuo, verovatno. Kad, danas? Pa ne znam, brate. Ozmi ti pitam, mene zanima. A nije, evo, mogu da završim samo saopštenje. Pozivam sve ljude iz SNS-a da dođu kod Ivana Ivanovića u emisiju. Neće vam se ništa desiti. Evo, ako sam ja preživeo, preživet ćete i vi. Pa da vidimo kolika je moja snaga u SNS-u. Tako je. I sad kad budu počeli za ovom burazoru... Đuka zove. Ko zove prvi, brate? Đuka dolazi, brate. Vidi, ja što je najjače... Đuka je mene ugostio. Ja mislim da bi Đuka i došao. Đuku naravno nisam zvao. Znaš da ovde dolaze ljudi koji su nešto napravili u životu veliko. Ali ove koje sam zvao, koji su, da kažem, kapitalci iz tog sistema... Dačić ne si zvao, Dačić, on bi nešto i otpeo možda. Pa, Dačić je bio 2-3 puta ranije, znaš. Mislim, svi su bili oni kod mene u nekom trenutku. E sad u ovom momentu to ne može se uradi, znaš. I ne odnosi se samo na političare, odnosi se i na umetnike koji su iz tih krugova, koji su s onog spiska i šta je. U, vrate, sad ti nam dao, dao si nam liberalni pas, vrate. Ajde, evo, izvoli, kamera ti je tu. Ne, to nego... Pozivam sve umetnike koji su na nasku da dođe da se pojave. Svi koji ste potpisali, kao slobodno dođite. Dođite slobodno, neće ništa da vam se desi. Znaš, zbog čega, zato što u ovoj emisiji se sa gostima nikad nije razgovaralo o politici ukoliko gosti nisu političari. I ja konkretno, kad je moja emisija u pitanju, nikad neću razumeti to, osim, naravno, što sam ih ja možda naljutio mojim gestom, ali ako bih ti rekao... Ma dobro, vreme je stvarno već da se prevazilaze te stvari, sad bez zezanja. Mislim, ono, naš... Ja se uopšte ne zezam, ja sam ozbiljno. Ne, ja sam isto... Ja mislim da mora početi da se razgovara, znaš. Dosadno, postaje dosadno, postaje baš dosadno. Mora da se razgovara, pogotovo zato što, znaš, nismo mi... Ali evo sad su razgovarali Đilas i Vučić, tako da je... I odmah su se iskočili. Je napravljena ta atmosfera. Razumeš? Evo ga ovaj izdo. Ja ne znam ni šta su pričali generalno. Pa niko ne zna realno. Pa da. Je bilo ono kao, brate, šta radiš? Jedino ko je konobar nešto čuo na kvartu. To je jedina nada da saznamo. Zato su konobari uvek radili za udbu. Tako je, brate, to je istureno odeljenje. Sam rekao da je moj... Ko je moj prvi posao bio? Ne. Konobar. Konobar. Tu je zavrbovan. Ovo vodi verski sektor u Biji, znaš. Tu je zavrbovan. Kroz hip-hop ulazi, da. U Bističkom hramu. Konobar u hramu, gde beš ima, u Bačkom Petrovcu? Ne, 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 u Čortanovci. U Čortanovci. Ne znam, brate. Ja sam bio u Čorti. Nisam bio pri sebi, brate. Moj drugar ima, Nikola, ima kuću. Mi često idemo u Čortanovci. Baš smo bili u to vreme kad se otvarao budistički hram. Ne znam da li je Bole bio... A hteli smo da svratimo, da vidimo kako... Kako da li je bio? On je radio otvaranje. On je udario temelj, znaš. Ja i Peljevin imamo ključe, ali ulazimo od ozgo. Hoću da spitam još nešto. Skinuta je pesma sa Danicom sa YouTube-a bila pa je vraćena. Šta je bio razlog? Pa vidi, bio je razlog sad, kako ti kažem, ljudski faktor, znaš. Aha. Dobro, nije ništa strašno, mislim, to... Da, nije ništa strašno. Nikad nije ništa strašno. Vidi, mi smo i s tim YouTube-om... Već to vodimo neki rat i to sad da nam oni smanjuju preglede, jer to više nije ni bitno. I to je sad opet, kad krenemo o tome, opet zvučimo ko babe da kukamo, pa smo i to rekli, ajde, nećemo, prihvataš sve ono, znaš, kako... Razgovarajte s njima. Dolazi u život. Pa tu ne možeš, jer ti je to neki, kažu, algoritam. Da li je to algoritam ili neki ortak na kraju ima... Ušaljite mu jednačinu. Znaš, nema tu, to su hladne mašine sa kojima nema nekog razgovora, ali... Bez veze, mislim, situacija je bila da smo stvarno na brzinu, mislim, nismo mi radili spot, radili su momci iz Banja Luke koji su radili i organizaciju te proslave 30 godina Republike Srpske, za koje znam da nisu spavali 5 dana i između ostalog montirali spot Beogradskog sindikata gde su nam, na primjer, u 5 ujutru taj dan
kada je spot trebao da bude objavljen, pustili neku prvu ruku. Mi sad, između ostalo tih dokumentarnih snimaka, se našlo nešto što je neko snimio, a kao nismo imali prava. I onda je klejmovo, pa se nešto predomislio. A onda je to otvorilo Pandorinu kutiju gde su počeli da nas i ovi ostali prijavljuju i tako mislim. Shvatili, a to može kao. Da. Pa dobro, da, to zvuči baš zanimljivo. Malo je našto bez veze, pogotovo kad uradiš nešto ono za džabe i kao sa namerom, eto kao, znaš, da pokloniš ljudima. Ne, nemoj za džabe, besplatno, ništa, to nije za džabe. Nije za džabe, nego je besplatno. I onda ti to tako skinu, ali eto, sad smo u Banja Luci snimali, nosili smo kameru, snimili smo celo putovanje, bili smo i u Bijeljini, isto smo imali nastup. Ovo je stvarno fantastična atmosfera koja je bila, baklje je bilo pregršte uvek dobro za te ono rap spotove i snimke. Tako da ćemo izmontirati, to je naš autorski. Šta je ovo što treba da izađe? Treba da izađe pesma? Jeste, u ponedeljak sad, 30. maja, pesma sa Johnnyjem Rokvićem, znači stvarno nešto što je onako pravo osveženje. Uradili smo i spot, pesma se zove Stara garda i bit će stvarno zanimljivo. Znači, biće i tebi zanimljivo, tema je to deca, malo starenje, malo jurnjava za malom decom. Starenje i mala deca su mi omiljene dve teme trenutno. Tako da, pa vidi, tu smo generacija. To je to. I eto sad kažem ti, i evo imaš i ekskluzivu, pošto još uvijek nismo pričali o temi pesme. Znaš, kad gledaš kao Stara garda, ljudi misle će bude neko mafijanje ili nešto. Pogotovo što imamo sliku neku koja ide kao ono cover gde smo to kao sopranosi se poređali. Ali ja imam bele čarape na sandale. Je bila fora, aj malo se obučemo. Da bude i malo Evrope. Pa smo otišli malo u Češku, znaš. Svratili smo do Češke, brate. Nemamo ono jebiga da ima malo više kose, možda bi one repove pustio. A Škabu neće držati tvoje frizure, znaš, za tim. Škabu izvuku neke gilje, brate, ne znam da ih je našao. Zumbani. Igramo šah nas dvojica. Mislim, stvarno je sprnja i da. Bez zumbane gilje ne možete živjeti. To mora se imati. Svako ima urmano. To bi rekao ja moj drug, rumbane gilje. Taš Majdan, iskreno se nadam da karma rockera neće pasti na vas. Svaki rock band koji ima koncert tamo bar jednom ima kišu. Ja se nadam da ćete vi imati lepo vreme. Da pozovemo sve ljude, bez obzira kom se Bogu mole, za koga navijaju, za koga glasaju, da dođu na koncert Beogradskog sindikata. Svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli. Hoće biti opet 3-4 sata koji inače... Pa vidi, mislim da je, nešto smo pričali, ti si bio u prošloj areni, je tako sad... Negde smo došli do zaključka da je možda 4,5 sata koliko je trajao taj koncert, možda previše, pogotovo jer se za 10 godina... Zavisi ko što troši, znači. Pa da, ali dobro. Od publike, mislim. Publike, ali generalno više nije to vreme. Generalno ko što troši. Generalno je mnogo se ubrzalo sve, znaš, i pesme kraće traju i mi se sad trudimo, napravili smo neki program da to bude što dinamičnije, a opet da bude neki presek svega onoga što smo radili od prvog albuma pa do poslednje ove pesme sa Rokvićem i bit će i gosti u to, bit će to naravno, neće doći niko da se osjeti da će biti prevaren, da će to da bude nešto kratko traje. Evo, naravno, ne, nisam ni mislio to. Sad je, znaš koja je fora, dođeš, pustiš svoju pesmu i vičeš ajmo ruke gore. Ajmo ruke gore, da. Ali mi, brate, imamo probe svaki dan da bi to zvučalo kako treba. Onda, znači, ako je to sad tako, 12. juna Ivan Ivanović na Taš Majdanu, ja ću da nisam CD, ostavite mi samo opremu. Pustiš Barry White-a, brate, i ono, kako peva, brate, naša. Peva, brate, nismo imali pojma, znaš. 11. juna, Beogradski sindikat, bit će dobar provod, Taš Majdan, dođite, uživajte, spot u ponedeljak, nova pesma sa Nikolom Rokovićem, to je, sam sve pokrio. Sve. Gospodo, hvala što ste bili. Čekaj, stani, imam ja za tebe poklon jedan. Lažem te, umeđu vremenu sam počeo pišem pesme. Mislim, pisao sam ih sve vreme, ali počeo sam da ih objavljujem. To je za tebe knjiga. I to si kao prečutao sve sad. Da, čutao. Ja sam underground, bro. Pokazat ću svima. Ne! Ovu knjigu nigde ne možete da nađete, moraš... Ukradite ovu knjigu. Kaži, gde mogu da ljudi kupe knjigu, reci. Mogu dođu kod mene u radnju da je ukradu. A reci gde je radnja, druže, nikom. Radnje je u Dunavski K23. Dorčel. Dođite na Dorčel, kupite knjigu. Ako smete, znaš. I nekom, ako smete, da. Dođite na Dorčel, osim ako ste iz Zemuna. Hvala mnogo. Što, brate? Ja sam tolerantni Dorčolac, brate. Svi su skapirali si ti pomirljiv. Tolerantni Dorčolac. Nego, znaš da nešto, ja znam. Zemuncima brojim ono, i kad rade do pola sklekove, brate. O, burazira se. Prvi prelazi u reku, znaš. Nema namera prelazi u reku u skorije vreme, znaš. Osjeti sa nama, dolaze komičari. Da probamo još malo da vas zabavimo i nasmemo. Ne zaboravite, 11. jun, Beogradski sindikat, Taš Majdan.
Ostanite sa nama. Rečenica koju nije dobro reći ako saopštavaš poene na Euroviziji. Dobro veče, Evropo. Moli se vlasnik zastave 128, registarski tablica Čaja 6969 RČ da pomeri svoje vozilo. Evo Ćale, Jana Televizija, Tino Orlovači, ko je sad nesposoban? Rečenicu koju bi tvitovali iz vojske. Evo sedimo u kantini i gledamo veče s Ivanom Ivanovićem. Hashtag, kad će Survivor? Trka se poništava, večeras nema Survivora. A sada grupa Vreme čuda koja je objavila i snimljeni debi album i sada ćemo čuti pesmu Suviše. Momci koji su krenuli putem koji se ređe ide Vreme čuda. Taram, taradadam.
I dobro, došli su momci čije ime je sinonim za zabavu. Ja. Mislim na ovu dvojicu ovde. Sostanj. Šalim se, ne, moji dragi komičari, momci, dobro reče. Dobro, sve okej. Dosta, dosta. Svi na broju, zdravi, nasmijeni. Jesmo. Svi ste bili na Maidenima? Svi smo bili na Maidenima. Ti nisi bio? Ne. Peki nije bio. Čekam Gorgorod. Kako je moguće da on nije bio? Nije imao love, verovatno. Nije to, brate. Bio sam davno. Što nisi? Je li zbog love ili... Ne, trebalo je da imam neke nastupe, pa smo i to malo ove otkazali, tako da na kraju nije mi bilo ni do čega. Čekaj, nisi otišao na Maidene zbog tvog nastupa koji se nije ni desio? Koji na kraju nismo nije... Da, tako je. Šta me gledaš tako, bro? Da. Desi se. A što je otkazan tvoj nastup? Zbog prevelikog interesovanja. Zato što je otkazan njegov nastup? Zato što su svišli na Maidene. Nije ti malo na pamet, ej, brate. Daj da nemoj da zakazujem ovaj dan kad su Maideni, znaš. Pa komu mogu da prodam, bre, šta ti? Ne, mislio sam da su Maideni sutradan, tako da sam se... Do mene je. A ne bi veru, imaš sve na... Možeš na Google da odeš, sve ima. Da već. Ima recept za onaj bavin kolaš sa višnjama, kamo li kad je koncert. Taj znam na pamet. A trebao je da nastupi dan ranije nego bili tu čelosti. Tu čelosti. Pa Perić ne može da nastupa zbog koncerta u Beogradu. Katastrofu, ništa. Ja da nastupam i sutra, ali ću da se ubijem zbog kolega koji me zezaju i tako da eto. Nemoj, brate, što da se ubijaš zbog nas? Svalim se, neću. Ne, nego zato što ako ti nemaš razlog da se ubijaš, brate, ko ima, razumeš? Ne mora se vadiš te kolege. Volim da kažem, imam razlog da ih izbegavam, brate. I onda posle naredi 20 godina intervjuima da me pitaju Perić se ubio zbog tebe. Kao, ma ne, nije on je. On ima ovako nešto. Ali čekaj se, što oni sede ko bračni par ovako? Vidi kako su... To je njihova stvar, ja ne ulazim u to. Ovoj studio je otvoren za sve. Evo sad smo pričali malo o pomirenju i jedinstvu. Predlažem da vidimo šta smo još naučili prethodne nedelje. Da smo se dogovorili sa Mađarima i možda će biti nestašica hrane, ali vaj krema će biti. Da su i boginje počele da se majmunišu. Da automobilska industrija u Kragujevcu toliko dobro napreduje da radnici nisu ni potrebni. Da nam prete da dolazi teška zima kao da živimo u Winterfellu, a ne u Srbiji. Da je Putin upropastio Orbanu i Vučiću medeni mesec najverovatnije zbog ljubomora. Nisu ga pustili da leži u sredini, znaš, i on je bio u fazonu, brate, ovo više ne može ovako. Dobro, gospodo, da vas pitam, da li ste spremni za malo komedije? Jesmo. Da, malo za promenu. Da li ste sigurno spremni za... Za malo komedije. Za malo komedije, da li ste spremni za malo komedije? Jeste, dobro. Igraćemo našu igru rečenice koja da bi bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane unosi mikrofon! Kretem sve spore, ima jednom se onesvestim ovde, majke mi. Možda da mi priča čoveka od 50 godina da radi ovakve stvari. Pa moguće. Sve vreme razmišljamo o tome, znaš. Gospodo, igraćemo rečenica koju nije dobro reći ako saopštavaš poene na Euroviziji. Dakle, rečenica koju nije dobro reći ako saopštavaš poene na Euroviziji. Izvolite. Od Srbije za Hrvatsku, 2 poena, hvala Bogu. Dobro večer, Evropo. Iskoristio bih ovu priliku da kažem par reči o sebi. Rečenica koju nije dobro reći ako saopštavaš poene na Euroviziji. 12 poena Ukrajini za ono sranje. O, da Bog da se zaratilo. 9 poena Hrvatskoj znači 3 plus 3 plus 3 poena. Dobro. Rečenica koju nije dobro reći ako saopštavaš rezultate na Euroviziji. Jer meni dajemo 10 poena, ako pitaju Turci, dali smo 4. Ajmo, gospodo. Nije dobro reći ako saopštavaš poene na Euroviziji. For Serbia, 2 points. Izvini, Duška. Nije dobro reći ako saopštavaš poene na Euroviziji. Dalje ide! Dalje ide! Neko voli Dinču, neko voli Cobeta. Neko voli Dinču, neko voli Cobeta, neko voli Silića. O, hvala. Dobro večer, Evropo. Moli se vlasnik zastave 128, registarski tablica Čaja 6969 RČ da pomeri svoje vozilo. Rečenica koju nije dobro reći ako saopštavaš poene na Euroviziji. Pozdravio bih pre svega mog tatu koji više nije među nama. Evo Ćale, ja na televiziji, Tina Orlovači, ko je sad nesposoban?
veče. Srbija je glasala u četvrtak, a večeras nismo uspeli, jer ne znamo šta je to glasanje u drugom krugu. Nije dobra reći ako saopštavaš poene na Euroviziji. Poštovanje, konačni glasovi Srbije će biti objavljeni 14. juna. To je zakonski rok, mi šta ćemo? Trinest poena Ukrajini. Rečenica ko nije dobro reći ako saopštaš poene na Euroviziji. I za Tursku 12 poena, dakle 12 poena ide u Nemačku. Dakle, nije dobro reći ako saopštavaš rezultate na Euroviziji. A za Ukrajinu 12 poena, po principu kucvi Turci tu i mali mujo, osim ona iz Čečenije. Nije dobro reći ako saopštavaš rezultate na Euroviziji. 12 poena za Veliku Britaniju i 54% za Srpsku naprednu stranku. Imaš još, ajde slobodno, ajde. Za jebi bre glasove dolazi zima najgora u posljednjih 70 godina, bre. Dobro, idemo dalje. Sad pazi ovo, e, vidi. Šta je druga igra? Isto su rečenice, mislim, normalno. Ali sam razmišljao nešto o ovom vraćanju vojnog roka. Jedno mi je palo na pamet, sad je dugo vreme, znaš, ovi klinci imaju društvene mreže, imaju ne znam ovo, ne znam ono. I kako bi to izgledalo ako bi ovi klinci sad krenuli u vojsku, šta bi oni tweetovali? Na primjer, ako bi imali svoje telefone, jeli, jeste razmišljali o tome? Vrlo interesantno, tako da predlažem da igramo rečenicu koju bi twitovali iz vojske. Da ste sada u vojsci, rečenica koju biste twitovali na Twitteru. Evo, sedimo u kantini i gledamo večer s Ivanom Ivanovićem. Hashtag, kad će Survivor? Moralo je skladište u vazduh da bi mi poverovali da sam nesposoban. Rečenica koju bi twitovali iz vojske. Aj, tijevac vozi drona dok ja kopam rov. Jebo me pravni fakultet. Ženo, pratim šta lajkuješ i u dometu si mi. Rečenica koju bi twitovali iz vojske. Za kaznu sam dobio izlazak u grad. Hashtag Kraljevo. Petnaesti dan obuke. Ministre, et, Vulin, imam više vojske od tebe. Rečenica koju bi twitovali iz vojske. Ovde kod nas imaju čak 14 Boforsa i 10 T-84. Hashtag pst, hashtag vojna tajna. Ne može više ovako. Sutra protest ispred poligona za obuku pasa. Retweet, please. Rečenica koju bi twitovali iz vojske. Idemo, gospodo. Čuvam stražu na južnoj ogradi magacinu u Mrsaću. Aj, laku noć. Šta bismo twitovali iz vojske? Zapratite stranicu moje intendantske službe, naročito ako se zanimate za trovanje hranom. Prvi izlazak u grad iz Zaječarske kasarne i već imam novu devojku. Šta pije Vlajna? Noćas na straži sa koleginicom. Znači, ništa od spavanja. Rečenica koju bismo twitovali iz vojske. Ljudi, dojajnost, šalju me u džuboks. Valjda se pročulo da sam DJ. Ovde ladno nemaju kozmetičara, ni pedikira, šišaju me stalno na debila. Pa u šta smo se, braća, to pretvorili? E, stvarno te šišaju na debila, e? Šta je ovo, ja ne znam, ali u zatvoru se bar znao neki red. Rečenica koju bismo twitovali iz vojske. Dođem jednom u životu u vojsku, a Boki Perić otišao u Dominikanu. Hashtag smor. Kada će Survivor vojni roko do pobede? Šta bismo twitovali iz vojske? Fun fact, u vojsci svi služimo regularno, samo da ko je konobar služi duplo. Brate, nebo je danas puno chemtrailsa. Hashtag bataja. Dobro, to je, ali imamo još nešto? A? Nemamo, to je to. I sad samo da sedimo jedno 45 minuta da nerviramo. Ovo što čekam Survivor, znaš kao, evo, ovo vam je to.
Bolje hashtag trebovanje nego hashtag ćebovanje. Idemo, daj još malo, dajte još neko, ajde, još jedno, dvije fore. Za fanove Survivora, e. Ko Survivor, samo nosimo 30 kilo opreme. Dobro. Da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Bani iznese mikrofon i zato sada Bani iznosi mikrofon! Ej, da se mi palo, ne znam, da li, režija, da li vi, jel ima ova naša kamera zoom? Da li vi možete da zoomirate ovde na ovo, hoću da odigram jednu scenu, ali vidi da ja počnem, i samo za fanove Survivora, koji sad su ono, znaš, kao kad će kraj, da odigram ono Gagu Nikolića iz nacionalne klase, znaš ono kad čeprka po bari kad mu, i kao trka se poništava. Pa evo, vi samo, ono, ja ću da budem tužan, vi uđite i idite na čašu, a ja ću da, jel može? Evo, za publika kao da nije čula. Jesmo spremni, Bane? Ja znam da ti nisi reditelj, nego... Može, a? Ajde. Trka se poništava, večeras nema Survivora. Mora se vidi voda, ne vidi se dobro voda. E, ali će se videti kad se pokvari tablet. E, a sada malo zagrevanje za Survivor. Ko prvi posrče vodu sa ovog stola, dobija dve pljeskavice u restoranu Tabor. Znaš šta, igramo igru, na primer, Bane donese mikrofon, a mi imamo obruče neke, i onda ko prvi nabaci, taj mora, taj izlazi. Tako je, može. I neki bazen da se malo preskoči kroz to. Blato neko malo. Eto, to je neko blato i... Ti si moj idol. Vi ćete biti pleme ovih... Puntruka. Puntruci. Vi ste pleme mu. Vi ste biti pleme odbačenih. Možda. I ovo će biti pleme čudnih frizura. I sad deca sede i mislili su da mi prvo imamo foru, a mi u stvari samo hoćemo da vas zajebamo da čekate Survivor malo duže nego što bi trebalo. Reci, imam najveći posao na svetu. Gledamo rubriku Ste glave pošta. Krećemo od mesta broj 5. Kratko, jasno, molim lepo. Molim lepo, lagani uvod u Survivor. Ovo je bila trka biciklima. Mesto broj 4. Da, da, idemo. Jedna vožnja gratis. Hvataj patkicu. Mesto broj 3. Fuj! Znaš si, brate, peše skiselih krastavaca po tebi. Ja to ne mogu da zamislim. E, pričaš ti, Bane, posljedno. Mesto broj 2. Just tied my church pants to my shelves. Should be easy. Can I even jump that high? I mesto broj 1. Pobednički video je poslao Andrej Lajman iz Beograda i on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite, budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. A ukoliko želite da gledate Survivor... Čekaj, stani. Kaže. Šta se vama najviše sviđa na TV-u generalno? Od svih emisija, misliš? A? Od svih emisija? Od svih emisija svuda, na svim televizijama. Ja sam nekad ranije mnogo voleo, evo, kažu iz režije, oni vole 7 TV dana. U, to je bilo dobro. To. To je bilo dobro. Kako je išla melodija, ja ne bih. Sjeća? I onda vojnik s puškom. Jeste, da. A od serija Sheriff McCloud je bilo top. Ja sam voleo na tajnom zadatku dok nije poginuo onaj posle prve sezone. Da pravi onaj prvi, da. I voleo sam onaj Put u Eden, kako se zvao? Ja, Povratak u Eden. Povratak u Eden, što je to bila serija. Ispričaj kako je išlo prva epizoda. Znači, ne shvatate.
ženu pojede krokodil u prvoj epizodi, to je svi misle da je pojede. Da. I nje sad nema, ona je gotova, njena familija nastavlja dalje, njen muž ženi drugu ženu koja je bila srećna, što je ova. Ona sad hoće da se vrati, ali niko je se ne seća. Odnosno, ona imala neku, ili ja, imala je operaciju, promenili lični opis i niko je ne prepoznao. Ali ima na YouTube što igrao Jeff Colby u prvoj igrasi. Ima na YouTube, čekaj da izgoogla. Ili što se dešava sada? Ona kad se vrati, ona uzme razglas u toj kući i drnda ih preko razglasa, priča im priče da oni polude, da misli, znači, deco, ne biste verovali. Poludi, ma kakav survivor? Ludilo, kakav survivor, bete, kakve gluposti. Ali, eto, ajde, da kažemo onako, šta znam, Brita nam je omladina, nije da nije. Jeste, jeste. Tako da ne bismo više... Igre bez granica su bile. E, bravo, izvinite, samo još ovo. Igre bez granica su bile, ludilo. Dekstra, sinistra si. Tako smo naučili levo i desno na italijanskom, da ne bilo igara bez granica. Ja sam naučio što je Portugal tako. Bravo, šta kažeš? Indirekt je bio neviđen. I još tada, eto vidiš, tu se znalo da bi bili uspešni na televiziji mora imati isto ime i prezime. Marko Marković, Ivan Ivanović. I samo za vas u Survivoru, Stevan Stevanović. Lako. Ne se sjetio Stevanović.